Nastavljamo jutarnji program. Ovoga jutra sa nama gospodin Vladimir Damjanović, bioterapeut, sa divnim damama koje su pravi dokaz svega onoga što smo do sada sa Vladimirom govorili, razgovarali, imali smo male neverice, sve što je nepoznato je na taj način i strano i onda nekako ljudi malo beže od verovanja da to stvarno pomaže. Dobro jutro i dobrodošli svi. Dobro jutro. Sa nama ovoga jutra je gospođa Biserka Tubinović, Radmila Jovanović i Eržebet Stojić, žene koje su poverovale i osilile se i poželele da učinite promenu u njihovim životima, da ih izlečite i ozdravite. A od čega si ih ti izlečio? Pa, što se tiče izlečenja, ako bi tako mogli da kažemo, priča se uglavnom o podešavanju ili nameštanju jednog dela, da kažem. Mi uzimamo energiju iz prostora i nameštamo, najbitnija stvar je njihov energetski omotač ili štit, da se prvenstveno namesti. Ako je neko fizičko oštećenje, da kažemo malo dublje ili akutno, onda se to radi i na organima i na celom delu tela, dodavanje energije ili oduzimanje. Znači, cela tehnika je tu da se uzme energija iz prostora. Jedan terapeut zna dobro da to uzme i da prebaci kod nekoga ko je došao da bi se posle, energija je pametna, inteligentna i ona posle odrađuje svoj posao kako treba i odlazi tamo gde treba da ode. Eržebet, šta je sa vama bilo? Zbog čega ste se vi javili Vladimiru i kako su protekle vaše seanse, ako ih tako mogu i nazvati? Pa prvenstveno sam se javila zbog visokog pritiska i tahikardije. A onda sam imala i bolove u krstima, tako da mi je to gospodin Damjanović sve... Za koliko? Pa prvi put kada sam bila kod gospodina Damjanovića, imala sam 5 seansi. Pauza je bila, čini mi se, 5 dana i opet 5 seansi. Što se dogodilo nakon svih tih seansi? Kakve ste promjene vi osjetili? Pa, početak terapije bio je onako malo... Osjećate promjene u organizmu da imate utisak da vam je loše, još lošije. Međutim, posle par dana usledi boljitak i sve bolje i bolje. Se osjećate toga da mi je pritisak... Pritisak se regulisao, bolovi su nestali i to je... Tahikardija je... Smirila se. Se smirila i eto tako. Ti lečiš kao rukom odnete, je tako? Ne baš tako. Ali rukama lečiš. Ali rukama, da. Rukama se radi, prenos energetski se radi uglavnom rukama. Najvažniji deo je čovekov mozak, preko njega, preko tubula u nervnim ćelijama se prima energija. Znači, terapeut ima taj zadatak da prethodno se prilagodi nekom alfa stanju, da kažem, uđe u nekom medijalnom stanju, da bi mogao energiju da uhvati iz prostora i da prebaci kod pacijenta. Radmila, koji je vaš bio problem? Da prvo kažem da je najvažnije da osvestimo svoju svest da postoji priroda način lečenja. Ja sam se lično uverila na primjeru svoje prijateljice koja je imala... Dakle, to je bilo po preporuci. Jeste, po preporuci. A ja imam dijagnozu trombozu dubokih vena koja je stečena u ranoj mladosti zbog preparacije vena, odnosno rođena kao nedonošče. Ti problemi koji su pratili sve moje detinjstvo nisu bili toliko veliki, vidljivi, ali značajni problemi. Tebi zvanična medicina nije mogla da pomogne? Pa ja imam terapiju koju pijem. Čekaj, ti paralelno i zvaničnu medicinu i... Nakon kad sam došla kod gospodina Vladimira, znači imala sam tu terapiju i ja sam samo primetila bolje rezultate. Svrab koji mi je bio toliko nekontrolisan po nogama, sada više nemam. Taj svrab je dovodio do, da kažem, do krvi koliko je i ti bolovi u nogama. Preko dana izdržavala sam nekako, da kažem, ali uveče taj bol i imala sam veliku potrebu da vrtim nogama. I nervoza u toku dana, sve to bilo neko prateće. I nakon seansi to je sve nekako se smirilo. Morala sam da nosim čarape. Dobro. Znači sve vreme nosim čarape. Sada, nakon terapija, ja sam videla taj poboljšanje. Lečenje nije završeno. Znači ja i dalje imam vene i kapilare i sve to. Otečenost nogu, ali vidim veliki boljitak. Boljitak se vidi, da. I verujem u tome. I hoću samo da kažem, za neke stvari treba više, za neke manje. Naravno, tako. Od čega ste se vi lečili? Imala sam upalu plantarne fascije na levom stopalu. To je tetiva koja povezuje petu sa celim stopalom. 4 meseca na bolovanju, nisam mogla da se oslonim na stopalo uopšte. 20 terapijskih dana sa 5 različitih vrsta terapija, bez ikakvog pomaka. 4 blokade u petu sa
kortikosteroidima i na kraju zakazanu operaciju. Kada sam čula za Vladimira i posle... Vladimir mi je odmah rekao da će tu morati malo više da se poradi. Odlazila sam, 8 terapija sam imala kod Vladimira, posle 5. Je li bilo operacije na kraju? Ne, ne, naprotiv, odlično sam. Ja inače radim posao koji zahteva kretanje tokom celog radnog vremena, što je bio potpuni hendikep sa ovom povredom koja se desila. I posle Vladimirovih tretmana ja sam počela da radim i dalje normalno hodam. Hvala vam puno na vašim... Svako dobro, pa pozdravljamo sve. Tako je što ste došli da kažete, Vladimire, mi se ponovo vidimo da govorimo detaljnije o tome kako ta bioenergija radi. Sve je u energiji, sve je u vazduhu, uživajte u proleću, mislite pozitivno i sigurna sam da je to jedan od načina da sve ide iz naše glave i krećite se, napolju je divno, šetajte, kolega Mariću, hvala vam, završili smo za danas. Idemo napolje. Idemo napolje, idemo šetamo, kažemo napolju lepo. Hvala i vama, poštovani gledalci. Možda nas vidite u knjezi Mihajlo. Može.